Po 10 letih dela večinoma v ekonomiji se ponovno vrača k psihologiji kot psihoanalitični psihoterapevt. V šoli Karla Gustava Junga, Univerzi Sigmunda Freuda, Uverno psihologija. 2 leti je študirala tudi psihokardiologijo z vadbo v rehabilitacijski kliniki Gajska, APZ. Trenutno je v drugem letniku študija medicinske hipnoze Čur. Dela samostojno kot psihoterapeutka v skupni praksi v Aarau in Zürichu, kot doktor medicine Hansen Winterler in v lastni praksi Hkrati kot priznani psiholog v Stanke Suisse. Lepo pozdravljena, Lidija. In beseda je vaša. Ja bih govorila srpsko-hrvatski i nadam se koliko vas razume srpsko-hrvatski, ja mogu da vidim? Bravo, onda sam dobro rešila što nisam krenula nemački. Ono što ste čuli do sada, ja bih htjela da napomenem sa psihološkog aspekta normalno jednu stvar, sagledavanja stvarnosti. Šta mi od toga svega primimo? Ili zašto recimo jedan naučnik, kako ste do sada čuli, ne može da primi informaciju da recimo voda ima pamćenje, šta se to dešava, iz kojih razloga i zašto neka su istraživanja dokazala da jeste, da ona ima pamćenje, tako dalje, međutim ne možemo da pređemo preko toga. To je moja tema. Ja govorim u stvari o meme, to su u stvari filteri kroz koje mi sagledavamo našu stvarnost. Ja bi to po ovako da... Znači, stvarnost naša, koju mi sagledavamo, prvi naš filter, to su naša čula, znači vida, sluha, dodira, ukusa, mirisa i tako dalje. Znači, mi smo ograničeni u tom sagledavanju stvarnosti i sad imamo tu masu filtera i ovdje je negdje realnost. Jedan od tih filtera o kojima ja govorim je meme. Ovo je meme o kojima bih ja htjela da vam ukažem kako taj filter meme funkcioniše. Prvi put taj mem spominje Richard Dawkins, to je negde 76. godine. Pokušava u svojoj knjizi Egoistični gen da naučno objasni u stvari zašto, šta se to dešava sa našim mozgom, zašto zakoči, zašto ne može da primi informaciju i obradi informaciju. I onda kada pravi jednu paralelu, tako što recimo kada sagledamo aspekt žabe na ovaj svet, kako jedna žaba, filozofska žaba Snajper Somo, objašnjava ovaj svet. Žaba reaguje po principu ono što se kreće, znači kada je to nešto veliko što se kreće, padne jedna velika senka, to je jedna roda, jel tako, onda ona znači za žabu beži, ali ako se pojavi neka mala tamo što leti i sunce se i dalje vidi, onda je to vata i pojedi, jel tako? Znači, taj njen svet se svodi na to ono što se kreće, OSK, jel tako? Međutim, mi ljudi, mi smo homo sapiensi, mi znamo sve, mi vidimo objektivnost onako, realnost, tačno onako kakva jeste, mi možemo da objasnimo masu stvari i tako dalje, mi vidimo malo više od žabe, to je tačno. Ali ono što bih želela da napomenem, mi isto vidimo samo kao ljudi sa našeg aspekta, isto kao što jedna žaba vidi sa njegovog aspekta. I to je ono što mi moramo da shvatimo. Znači, mi smo izmislili mašine, tehnologija je napredovala, je li tako? Mi znamo ovdje ultravioletno svetlo, mi ga ne vidimo, to mašina vidi, ali mi ne i zato znamo da je ono tu. I najkasnije kod Černobila, kada trebamo da shvatimo da smo u suštini jedan od najvećih otrova koji postoje, ne možemo da detektujemo niti mirisa, niti ga vidimo, niti išta. Znači, da je naše sagledavanje stvarnosti u suštini ograničeno. Mem o kome ja govorim, to je jedna jedinica svesnog sadržaja, na primjer jedna misao, jedna ideja, jedno predavanje može da bude, takođe jedno ponašanje. Recimo, oko ponašanja bih dala jedan primer. Vi znate da ragbisti nose onako kačkete na opačke, jel tako? Počeli su da nose, međutim 10 godina posle toga vidimo i u Kini onog Kineza kada sadi rižu, jel tako, i on okrenuo kačket, onda vidimo Japanca koji u diskoteci okrenuo kačket, Afrikanci, da ne govorimo o Amerikancima i tako dalje. Znači, to je taj mem ponašanja gde mi nešto
prihvatamo onako automatski i ne razmišljamo da li je to ispravno ili to uopšte nije ispravno, je li tako? Jedan primjer koji govori o filterima sagledavanja realnosti, recimo, zamislite, sedimo u kafiću i sad jedan čovjek se smeje, sedi sam i smeje se, šta biste pomislili? Znači, nešto nije u redu s njim. Ajde, drugi put se nasmeje, treći put bi već mislili, ovdje ništa nije u redu, već bi se uplašili, ovo nešto ne valja, jel tako? Ali ako se 5. put nasmeje, mi smo već nazvali hitnu pomoć i rekli, u bolnicu, znači čovjek nije čitav. Vidite kako mi imamo i te antiprijatne programe ugrađene u nama. Znači, ne možemo, taj mem, to je mem, taj virus kojim smo mi završeni, znači neko ne može da sedi sam, ne može sa svojim razmišljenjima da bude tu i da bude srećan i čak da se nasmeje. A jednostavno, antiprijatni program u nama je tako ugrađen da mi moramo da shvatimo da je taj čovjek lud. Ne može, to se ne dešava nama. To je taj mem, virus. Virus, u stvari, taj mem može da bude i pozitivan i negativan. Znači, u ovom smislu, u ovom primjeru je negativan, a u jednom pozitivnom smislu mem je nešto što nam daje oruđe za rad. Oruđe za rad, znači, to zovemo tools. To su ti tools kojima mi možemo da napredujemo, da se unapređujemo, znači, naše znanje. Na primjer, to je jedno pitanje. Vi kada postavite pitanje, kada razmišljate šta me tu još interesuje, tako dalje, to je jedno oruđe za nas koji odgovaramo da razmislimo i dalje, još jedan korak da se zajednički napredimo. Još jednu stvar bi napomenula kao mem što stoji, recimo, držim predavanje, recimo da je sada 1920. godina, primjer. I tvrdim da je masturbacija jedna normalna stvar. Šta biste vi tada rekli? 1920. Znači, vi biste već sigurno bili ubeđeni da sam ja bolesna, imala bi dijagnozu, imala bi tako dalje, sve, ne bi bilo problema. Ne bi se niko javio u tom momentu i rekao, jeste, to je tačno, ne bi smeo, jel tako? A ne bi mogla da se drže istraživanja, zato što to je tabu tema, jel tako, to je nešto što jeste tako, tu ne može da se postavi pitanje, tu ne može da se usprotivi, to je tako i tako dalje. Tako da u takvoj jednoj situaciji, znači, to nam je sada primjer isto kao recimo kod ovih istraživanja što ste vi napominjali, znači ne mogu da prihvate, nema promene paradigme, ne može da se dešava ništa novo, jer mi imamo taj filter, znači taj koji je rekao ne, to nije tako i video istraživanje i sve znao, on je opet rekao ne, jer taj mem je jak, on ne može preko njega i taj filter je prejak, kao što je bilo 1920. da niko nije smeo da nam kaže halo, znači jeste, masturbacija je potpuno normalna stvar, je li tako? Znači potpuno paralelni moment u ovoj situaciji. To Howard Bloom najbolje objašnjava u svojoj knjizi Luciferov princip, znači da postoji jedan genetički marker, odnosno meme, znači te meme se razvijaju isto kao i geni. Znači, Richard Dawkins je dao ime mem, znači jedno složno, nešto kratko, poput gena, jer oni se u stvari šire kako vertikalno, kao i geni, ali mem se širi i horizontalno. I on kaže, horizontalno, odnosno da kažem prvo ovako vertikalno to širenje, znači meme, znači to je u stvari kada imamo puno dece, jel tako, pa prenosimo kao i gene sa roditelja na decu, jel tako, onda imamo drugi vertikalni način širenja, to je vaspitanje, jel tako, znači kroz vaspitanje mi prenosimo naše razmišljanja, meme, i to je, imamo horizontalno, znači to je ono što verujete, što misionirate, jer tako, da se širi, znači mi kad čujemo jedan dobar recept žene, mi ga brzo prenesemo, znači to je tako i to je nešto odlično i najbolje, nema promjene u svemu tome, znači prihvatamo 1:1, to se širi i horizontalno, znači za razliku od gena meme idu i horizontalno, to je prosto jedan epidemiološko širenje nekih činjenica. Onda radimo na tome da na strategiji održavanja tih meme, jel tako? Recimo mi imamo ortodokse u Grčkoj,
crkva, kao da uzmemo primjer, imamo ortodokse u Rusiji, još veće ortodokse, imamo one najveće ortodokse u Vatikanu, je li tako, koji idu 1:1, znači vi morate da prihvatite katoličku crkvu tačno onako kakva jeste, ili ste u njoj ili niste. Zato su se i stvorili protestanti koji su rekli pa nećemo baš tako. Znači oni prodaju, misioniraju svoju veru i religiju i u tom misioniranju se ne postavlja pitanje centralne teme. Ona ne sme da se postavi. Isto kao ne i tabu tema je li masturbacija dobra ili nije, je li to u redu ili nije. Nego se postavlja pitanje hoćemo li prihvatiti to sve, hoćemo li biti tu ili nećemo biti tu. I onda nalazimo na opet jedan sledeći filter koji kaže ali ti ako ne prihvatiš katoličku veru ti si manje vredan, ti si niko, ti si ništa. I normalno sistem po kome se to radi je upravo taj stil misioniranja, obdržavanja, znači te recimo religije u tom slučaju. Ili obdržavanje uopšte jednog fenomena, šta god je daje, da uzmemo nešto iz običnog života, da uzmemo recimo McDonald'sa, recimo kako mi održavamo sve te strategije, pa kažemo tamo smo čuli da McDonald's recimo ima u mesu crva ili šta ja znam. Znači pustili smo neki dim i sada u celoj toj situaciji mi zadržavamo nešto što postoji. Znači to je bio moment, to je bio udar za održavanje strategije, znači i onda se to kad se umnožava, ostaje, znači, ostaje kao mem, to je i kao virus koji se brzo proširio, znači i vertikalno i horizontalno se širio i on ima svoje posledice. Zato se recimo sad kroz internet je sve to normalno daleko lakše, ali taj dementi nismo čuli. Ako se sećate onog drugog rata u golfu, što je bio, recimo, pa je bila jedna žena u Kuvajtu, koja je pričala o tome da su tamo oni vojnici išli i male bebe ubijali i tako dalje, to je 2-3 nedelje brujala je televizija, starije generacije se i bolje seća kako je to moguće, znači ubijati jednu tek novorođenu bebu i tako dalje. I svi su to čuli, to je mem koji se tako brzo proširio, jel tako, ali ko je čuo dementi da to nije tačno, što je na kraju ispalo da to nije tačno? Čuo je samo onaj ko je gledao vesti posle ponoći, niko drugi. Eto, zato je taj mem jedna stvar koja ima strašno veliku snagu. Ono što se dešava u nauci, to su da ljudi pokušavaju da kažu statistički dokazano i tako dalje, jel da se 99% sigurnosti i toga dokazano je to i to, na primjer da se silovanja više dešavaju u toku nove godine ili šta ja znam. I međutim, što nije tačno, što se ne dešava, ali šta se time dobija? Dobija se time da se recimo jedna tabu tema probije recimo u javnost, jel tako? Da vam pokažem jedan mem, kažete mi otprilike šta mislite koliko eskimi imaju naziva za sneg? Da li imaju 4, 44, 144 ili 244? Šta biste vi rekli? Više od 294. 294. Jel se slažete s tim? Vidite, to je mem. To je ono o čemu ja govorim. Vi ste čuli, Eskimi žive na snegu i to je normalno da ćete tako da razmišljate. Eskima imaju samo 4 naziva za sneg. Znači, to je jedan mem koji se proširio i to funkcioniše s nama. I mi ne možemo dalje, i mi ne možemo da shvatimo i da tvrdimo da voda nema pamćenje. Nema šanse, znači ona nema pamćenje. Kako može voda da ima pamćenje? To je taj filter koji na taj način funkcioniše. Ili da vas pitam nešto, recimo, znači šta je prirodnije? Imamo prirodne, šta je prirodno, šta je veštačko? Imamo kravu i imamo kafe mašinu. Šta je tu prirodno? Reći ćete normalno krava, jel tako? Koja daje mleko, jel tako? To je prirodno. A ja vas pitam koja prirodna krava daje mleko cijele godine? Znači to je nešto opet veštačko. Nema te krave, to nije priroda. Krava isto da mleko svom mladunčetu kao što i mi majke damo svoje deci, jel tako? I tu je kraj. Znači ni krava nije prirodna. I tu je taj problem. Samo što kod kafe mašine mi vidimo metal, tamo, kafe mašina, napravili smo čaj, mi znamo da je to veštačko, a u suštini to je taj mem koji ja bi voljela da pokušate da razmišljate na ovaj način, da pokušate da se imunizirate na te memove, da ih prepoznate što je bolje moguće. Jer naše vaspitanje se mi kad se rodimo, mi imamo, znači, jedan određeni, evo ovo smo mi kad se rodimo, je li tako, potencijal.
Znači, to je potencija. Potencija, znači mi imamo svi potenciju, nemaju samo muškarci, je li tako? U početku, u startu rođenja. I mi se razvijemo. Znači, mi trebamo da, ako bi bilo sve to u redu, je li tako, da se razvijemo u jednog homo sapiensa. Gotovog homo sapiensa. Šta se dešava? Znači, uvek tu dođe do nekih smetnji prilikom razvoja našeg potencijala, je li tako? I to malo se duže prođe. Ta smetnja, to vam je vaspitanje, je li tako? I kroz to vaspitanje mi postajemo normalni. Sve ovo što nismo razvili, u suštini to je kriminal, to je bolest. Znači, problem u kome jednostavno nismo u stanju da razvijemo taj potencijal, tu je ta nauka, tu je sve nešto što ne možemo da prihvatimo. Tu su svi ti filteri, tu je mem uključen u ovaj deo, znači da ne vidimo realnost, da nemamo mogućnost da razvijemo svoj potencijal. Koliko toga ulazi u našu svest? Znači, Brodius kaže ovde, znači, kako funkcioniše uopšte mem u našem društvu. Mi reagujemo na naše medije, recimo, kupili smo Bitcoin, ne znam šta, tamo podigla mu se cena $17.000 i tako dalje, ili recimo CDO kupujemo koji je, ili imam još vremena, ne, da završimo, ok, neću taj primjer da dam, znači koliko toga u suštini ulazi u nas svest, pa znači sve filtrira taj limbički sistem, jel tako, i kada bismo sada napravili jednu štreku, da kažemo od 11 km, gdje smo mi sve to čuli, jel tako, nekog znanja i svega, od toga je samo, znači kad prolazi kroz te filtere, 5 mm ušlo u naš neokortez, u našu svest. Da biste još mogli da smislite, stavila sam još ovdje jedan primjer, dobro, to nemamo vremena, to ćemo rastaviti, nije bitno. To bi bilo to.